Gledate jutarnji program, imamo gošću u studiju, Dušica Birovljević, direktorka Novom tehničkog centra. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo da nam objasnite nešto i kažete o vašem centru. O našem centru, jel? Pa ovako, ovaj Novotehnički centar Beograd je udruženje, bavimo se novotehničkom i pravnom delatnošću, edukacijom i izdavaštvom i zapošto se ima naziv malo čudan što je to novotehnički, novotehnika je nauka izradi propisa, a pošto mi ovaj, dosta dugo komentarišemo zakone, objavljujemo komentare zakona, zato se zovemo Novotehnički centar, postojimo od 2006. godine, do sada smo objavili preko nekih stotinak publikacija, različitih komentara zakona sa primjerima objašnjenjima iz prakse, a od 2013. godine se zapravo fokusiramo na projekte za mlade, tako da smo eto dosta projekata do sada sproveli. Imamo nešto za podršku u obrazovanju, za besplatnu objavu radova, naročito podrška mamama i trudnicama, a sada imamo najnoviji projekat za bezbedno saobraćaj o kojem smo došli da malo više popričamo. Koliko smo bezbedni u saobraćaju i šta je za vas? Koliko smo bezbedni. Radimo na tome da povećamo tu saobraćajnu bezbednost, jer smo svesni svih mogućih prekršaja koji se dešavaju, kao i nesreća. Što se mene tiče, za bezbedno saobraćaj je potrebno poznavati malo više propise i malo više da ih poštujemo i da usadimo sebi u neku svakodnevnu kulturu, da prosto moramo da se ponašamo onako da ne ometamo druge u saobraćaju, da poštujemo propise i vjerovatno kad se toga budemo pridržavali da će situacija biti mnogo bolja. I također bih pozvala faktički da se malo više naučna javnost uključi u bezbednost saobraćaja i da malo više pišemo o tome i da istražujemo, da pravimo neke nove projekte, pa pretpostavljam da će i to dovesti do veće bezbednosti. Napravili ste jednu lepu anketu, odnosno svi vaši koji posete sajt mogu da vide ko je šta rekao i koliko je bezbedan u saobraćaju. Mi smo osnovali web sajt www.saobraćajnabezbednost.com. S obzirom da je ovo projekat koji se finansira iz budžeta grada Beograda i sekretarijata za saobraćaj, u okviru projekta, pored tog istraživanja i stranih iskustava, imamo jedan segment oko slanja video poruka mladih. E sad, s obzirom da su mladi... Da pitanje kažem, je bilo ili tako koliko su... Šta je za njih bezbedno saobraćaj? Jeste. I onda smo dobili neke poruke, onda su te poruke korišćene nekim drugim kampanjama, pa je onda nastao problem kada smo tražili da nam potpišu saglasnost da video postavimo na sajt, pa nisu navikli na tako nešto, a s obzirom da baš vodimo računa oko autorskih prava, to smo morali da učinimo i na kraju smo eto dobili neke video poruke, čak smo u nekim momentima odlazili po srednjim školama da uzimamo izjave, tako smo dobili pomoć Brodarske škole, zatim 8. Beogradske gimnazije i Rade Končar srednje škole. Za izjave učenika. I baš nam je bio taj moment da vidimo kako mladi sa 18 ili 19 godina, čak i oni mlađi koji imaju probnu vozačku dozvolu, šta oni misle o bezbednosti saobraćaja. I ispostavilo se da u suštini svi misle isto i da su svi svesni toga da ne smemo da pijemo dok vozimo i da prosto eto, trebamo da, da vodimo računa. Da jedino je problem što malo njih poznaje propise i čak smo mi napravili u tu svrhu jedan upitnik gde smo ih zamolili, baš smo namerno izvadili pitanja malo iz zakona i zamolili ih da ako ne znaju odgovor, da posete web sajt. Na web sajtu stoji propisi koji su slobodni za preuzimanje i da prosto s pomoć toga odgovore. Međutim, ni to baš nije pomoglo i onda smo tako kad smo gledali odgovore dobili vrlo zanimljive sa njihove strane. Neki su nam rekli da su samo učesnici u saobraćaju vozači, a da pešaci nisu niko i ništa. Onda su jedan je bio najzanimljiviji dečko koji je rekao šta imate da poručite mladima da ne sedaju za volan ako su popili i izašli u grad. I on kaže da, sve to stoji, samo što ako me neko vidi iz izlaska kad se vraćam kući, neko me pokupi. Tako da, mislim, i sad vi očekujete da će neko dati neko inovativno rješenje, ali su eto malo bili šaljivi. Svakako, za mene je pozitivna stvar što su pristali da stanu ispred kamere i da naprosto kažu ono što misle, tako da mislim da je to veliki uspjeh. Jer većina njih ima taj problem da nešto kaže i da bude uslikan, tako da, eto, kažem da je to sigurno neka od pozitivnih promjena. Postoji sajt Budi uključen gde možemo da postavimo neko pitanje i dobijemo odgovor. Jeste, Budi uključen je za jedan drugi projekat za pomoć mamama i trudnicama. To smo isto radili za grad Beograd i Sekretarija za socijalnu zaštitu, gde svim mamama i trudnicama sa teritorije grada Beograda pomažemo tako što im dajemo besplatne pravne savete i pomažemo im u objavi stručnih i naučnih radova kao podsticaj za dalje obrazovanje. Projekat je završen, on je trajao od oktobra do decembra 2014. ali smo mi od nove godine nastavili
i da volonterski pomažemo mame i trudnice, tako advokati i dalje daju odgovore i ja sam, evo kako sam u neformalnom razgovoru rekla, faktički sada imamo mnogo veću potražnju za tim nego onda kada je projekat stajao. Iako je istekao, Iako je istekao rok. Tako ali da, vi dajete odgovore dajemo bez obzira. Bez obzira na to i verujte da je meni izuzetno drago što lično sam kreator cele priče i jako mi je drago kada me neko pozove telefonom i kaže ja sad mislim da imam pravo na besplatan pravni savjet, tako da lepo je da vidite da, da neko to cene i da zaista misli da ima sigurno mesto gde može da se obrati. Najavljamo konferenciju, ili tako, od 23. Jeste, konferencija za bezbednost u saobraćaju, baš za ove video poruke što smo pričali, 23. i 24. u Medija centru, prvi sprat, velika sala, svi koji žele mogu slobodno da dođu, mogu da nas se prethodno jave na office@nomcentar.com ili prosto mogu da dođu ujutro, 10 do 11. registracija učesnika i družit ćemo se sve do 16 časova, gde ćemo predstaviti sva inovativna rešenja, Evropu 2020, Horizon 2020, nove neke projekte iz oblasti bezbednosti saobraćaja, a proglasit ćemo i najbolju video poruku od svih ovih koji su poslali, koji će dobiti vaučer u iznosu od 5000 dinara za kupovinu tehničke opreme, a druga tri videa koje uđu u neki najuži izbor po najvećem broju pregleda na YouTube-u, trajaće glasanje sve do drugog dana konferencije i od ta tri koje uđu u najuži izbor, na kraju ćemo odabrati jedan koji će biti pobednik publike i on će takođe dobiti nagrade. Tako da je to u suštini ukratko to. Hvala što ste bili gošća. Važi, hvala vam. Jutarnjeg programa.